Od malih nogu na mališanima otkrivamo i u mališanima otkrivamo njihove talente, a onda dođe vreme za realizaciju tih istih talenata i mnogi krenu svoj životni put putem svojih ljubavi. Neko voli glumu, neko voli pevanje, neku drugu vrstu umetnosti. Artimedija škola je koja gaji upravo dakle, ovakav ugao gledanja na svet oko nas i na izbor zanimanja. Oni imaju jedan interesantan festival koji su organizovali i ovih dana su punoj priči i jeko, dakle, realizacije istoga. Mi pričamo sa čovjekom koji predaje glumu nekim mladim budućim glumcima, verujemo, ovoga grada. Gospodin Aleksandar Lazić je sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Kako se vama čine ti neki mladi glumci, neki budući glumci, zapravo mladi talenti koji kreću put glume? Pa, izazov je veliki prvo raditi sa njima. Oni su, mislim, kao i svi mi u tim godinama, kad su hormoni najjači, verovatno, ono pre 16. jako inspirativni za nekako zabeležavanje tog sveta koji se oko njih odvija i onda su baš zato izazov za to kako mi sa njima, to je veliko pitanje. Ti uvek iznova moraš da se prema svakom đaku ponovo postaviš kao nekakvo, ne baš ogledalo, nego i ogledalo instrument da se ono najbolje iz svakog đaka izvuče. Tako da je veliki izazov i mislim da će tu biti dosta, u budućnosti dosta zanimljivih ljudi. I ne samo izazov, čini se da je vama za nijansu dve teže nego profesorima glume na fakultetu, jer oni dolaze sa 19-20 godina kada je to samo pouzdanje, hajde da kažemo, delimično i izgrađeno. A vi sa njima delujete i radite u periodu kada su vrlo krhki u velikom razvoju i turbulencijama. Jesu, ali oni sada, vidite, to je zanimljivo, oni na fakultetu ti već imaš ograničenje, odmah ti kažu, recimo, ja znam za glumu, kažu ti ne znaš da pričaš, ne znaš da hodaš, ne znaš da dišeš, ti nemaš pojma ništa. Oborete u startu da ne letiš odmah. Tu te ponište. Ali u ovim godinama, ja mislim da oni... Ono što je dobro, to je neznanje o okolnostima. I to je dobro zato što iz njih može baš potpuni sadržaj da se izvuče, zato što oni ne znaju šta su ograničenja. Mislim, oni su čuli kao slušaj tato i mamo kao da, tako izgleda svet, ali ga... Tako da je tu zanimljivije zato što više... Još uvijek se ne boje toliko. Još više mogu da daju i to je baš onako jedno zanimljivo, to je kao nekakav, ne znam, kao prostor za jednu dobru bitku. Tako nekako izgleda i onda se iz njih zaista svašta nešto izvuče, jer prosto čovjek arhetipski mnogo stvari poznaje. Tako da ti u stvari kao profesor više možeš da usmeriš nego što bi mogao da... Svašta tu mora da bude, ali dobro. Od prilike tako nekako izgleda. Mi ćemo evo dok razgovaramo i videti delić predstavljanja ovog festivala. Dakle, možemo to malo i da prokomentarišemo kako bude krenulo. Nije još krenulo sad, čekajte. Gledat ćemo zapravo naš spot ili making of spota, pošto je Artimedija jedna jako neobična škola, zaista, ja ne znam da li ima takva u Evropi, to je škola koja je na potpuno college principima gde vi, gde vaše dete ostane tu bukvalno čitav dan, gde se ne nose knjige kući, gde se mi profesori i oni zajedno bavimo nekakvim organskim znanjem, pa iz toga zato organik. Pa da, zato jeste. Iz tog koncepta je zapravo proizašla čitava priča oko Organic Art Festivala, zato što mi tražimo mlade talente, onako baš organski. I tražimo za neke stvari koje nisu uopšte, ne zahtevaju nikakvu produkciju, nego samo osnovnu ideju. Te tako oni koji se prijave na ovaj festival će imati priliku da postanu deo velike porodice Artimedija i da nauče nešto novo i da sebe pokažu. Ovo je spot naših đaka koji su... Eto, zato je neobična škola. Neki od njih i znamo, da, i serija televizijskih. Da, imaju, pa to je rasadnik, jedan veliki rasadnik mladih talenata. Ne znam, mogu reći da pre svega u školi se bave svačim, to je stvarno fabrika jedna. Imate ljude koji pišu scenarije za filmove, imate ljude koji snimaju filmove, imate ljude koji montiraju filmove. Pišete autorsku muziku, pravite spotove, pozorišne predstave, režirate, glumite, to je bukvalno sve tako tu. Nije bajka. A kažete, jedan deo mladih talenata će se priključiti vašem timu kroz ovaj festival. Kako? Na koji način? Kako je koncipirano? Upravo je cijela priča i ima vremena da se naše mlade dame i mlada gospoda pripreme, pošto će u aprilu biti festival u Mixer House-u, a mi u tokom decembra za ovaj najneobičniji festival za koji sam ikad čuo, koji smo tako osmislili, primamo prijave tokom decembra, a radovi se šalju u februaru mjesecu. Dakle, ono što je jako bitno, ovaj festival je strogo zabranjen za sve ljude preko 16 godina. Znači, ono, adult kao 16 preko, čao. Dakle, do 16. Da, do 16 godina. I zanimaju nas ideje tog mladog sveta, upravo smo zato i kao
osnovnu temu festivala stavili traganje. A sa traganjem za svim, za smislom, za ljubavlju, za lepotom, za šta god da je to što je njihov svet koji bi oni iskazali, njihovu priču koju bi pokazali napolju. Zato je bitno da se zna kao osnovna informacija, to je da ovo zaista košta kao u bajkama, ima nešto nekoliko dukata, košta ovdje košta nula dukata. Znači, ako Tetris ima kameru, može Tetrisom. Bukvalno najobičnijim mobilnim telefonom ili ne znam kakvom kamericom ili bilo čime, u dve osnovne kategorije. Prva je kratki film do 5 minuta, a druga je fotografija. Znači, tema je traganje, imaju dve kategorije, ili kratki film do 5 minuta, ili fotografiju koju ćemo mi vidjeti i komisija koja bude, koja jedan deo je već formiran, ali nećemo baš sve da otkrivamo do kraja, koji će procijeniti zapravo, prvo da li su to naravno originalni radovi tih mladih ljudi, a drugo kakve su i koliko su velike ideje tih mladih ljudi, i to je ono što zapravo sad, evo, u procesu smo promocije svega ovoga, tako da oni imaju dobrim dijelom čitav januar, skoro i čitav februar, da osmisle svoju ideju, snime je, uploaduju neki privatni link i pošalju na mail adresu, sve se može naći, sve informacije o tome se nalaze na Facebook stranici Srednja škola Art i Medija, tako da tu mogu pogledati šta je nekakav plan, a nas zanima eto njihov stav o svetu, šta oni to vide, na koji način se ta, kako oni, mislim, možda će neko snimiti čitav film selfie stickom, ne znam, da bi našao svoj... Dakle, široka tema, svet oko nas, oko vas, kako vidite svet. Zato što ta potraga i za smislom, i za ljubavlju, i za nekim velikim idejama, upravo i leži u tim mladim ljudima, bez obzira što mi mislimo da su oni baš mali klinci, pa ne znam čemu se radi, ali hoćemo da ti neki novi klinci postanu deo jedne velike porodice, ponovo kažem, Art i Medija, njenih đaka i profesora i svih prijatelja te škole, zato što je nekako, jako je bitno da pokrenemo stvaralaštvo i kreativnost u mladima. Mislim da je to neka vitalna bitka 21. veka. Iako počnu sada da tragaju i da razmišljaju kreativno i da mogu da promene nešto, bit će bolji život. Oni danas imaju više sredstava nego neki reditelj koji ima 88. ili 93. zato što on može da napravi preko aplikacije ili ne znam čega, može da napravi šta god da zamisliš od fotografije, estetike, zoomiranja, boje, svetla, sve može da napravi na svom mobilnom telefonu. I to je idealne prilike. Svakako, da. Kao pedagog, šta kažete, je li možda osnovni problem kasnije nas, po znacima navoda velikih u životu, nastaje onda kad prestanemo da tragamo? Pa da. Kao da nam neko zabrani da tragamo zato što smo odrasli. Pa ne znam. Kao igranje je prestalo. Mislim, to je jako široka tema zato što je to pitanje nekog ličnog angažmana pre svega. Jedno je šta, mislim... Ko se preda, predao se. Bravo. Nema puno priče. To nema veze sa društvom, ti imaš odluku i tako dalje. Cijela ova priča je koncipirana upravo iz razloga da privučemo mlade talente. Ali moram da kažem šta su nagrade, pošto su nagrade jako bitne. Ja nisam imao takvu okolnost kao mlad čovjek, ni vi isto tako nismo imali priliku da učimo. I nije loše da nagrada bude još jedan motiv. Sad imamo, znači, ko pobedi kao neko ko je napravio najbolju fotografiju na temu traganje ili u kategoriji kratki film do 5 minuta, dobija 100% subvenciju, znači besplatno školovanje u Srednjoj školi Art i Medija u obrazovnom profilu saradnik u dramskoj umetnosti. Što, mislim, kad kažeš samo po sebi, već je nestvarno. Pored toga, svi oni koji, pošto ne znam, možda bude 300 radova, mi ćemo napraviti jednu svojevrsnu izložbu filmova i fotografija, ali po kriterijumu neće svi ući u takmičarski deo. Svi oni koji uđu u takmičarski deo svojim kvalitetom će imati 40% subvencije na školovanje i bit će još nekih raznih silnih utešnih i ovih i onih nagrada, ali zapravo je veliki izazov za njih da znaju da oni svojim idejom mogu da nekako kupe kartu za odraslo društvo. I to je isto jedan mnogo zanimljiv motiv. I da se njihov glas računa i njihova ideja, njihovo viđenje stvarnosti. Hvala puno, Aleksandre, na izvornom vremenu. Ja verujem da ćemo mi do aprila meseca se videti još par puta, najaviti, pozvati mlade ljude ovoga grada da budu kreativni, da nastave, da razmišljaju. Vam puno sreće u realizaciji ovog projekta. Hvala puno.